U Jagodini se tradicionalno pred Vaskrs održava humanitarna tortijada koju organizuje Udruženje građana Slatki osmeh pod pokroviteljstvom Skupštine grada. U emisiji Dodatna ljubav želeli smo da vam pokažemo deo atmosfere iz sale sportske hale Jasa, gde su posetioci bili u prilici da vide prava slatka umetnička dela iz raznih krajeva Srbije i Makedonije. Ono što je važno za one koji godinama učestvuju jeste to zbog čega i postoji ova manifestacija. Ljubav prema onom poslu kojim se bavite, ovoj lepoj umetnosti, ali i želja da torte odu deci i ovako pred Vaskrs svake godine. Tortijada u Jagodini je zbog toga i specifična. A vaše neke pobude kada je tortijada u pitanju, zbog čega ste ovde? Pa upravo ste rekli, čini me srećnom da mogu nekog da obradujem, čini me srećnom da se družim svojim ženama sa, organizacija je prelepa na nivou, sve je super i tako, eto, nekog da obradujemo, da ga usrećimo, sve to radimo sa puno ljubavi, sa puno zadovoljstva i tako već godinama, evo, koliko godina već radimo i ja svake godine dolazim, eto. Svake godine dolazite i to znači da se dugo bavite ovim. Ovo jeste vaša neka dodatna ljubav. Kada to radite kod kuće? Kad nisu manifestacije, da li inače pravite neke slatke đakonije i kako to izgleda? Da, radim. Radim tako po poručbini ili prijateljima ili već imam neke stalne mušterije. Mada već 3 godine radim u drugoj firmi, onda mi sad sam to malo smanjila, taj obim posla, ali ga sa zadovoljstvom radim i sebi kući stalno tako nešto volim da pravim, da nešto smišljam, tako to me čini srećnom. Prava je umetnost napraviti ovakvu tortu kao što ste vi sada doneli ovde i prava je umetnost kada ljudi prave i one slane neke đakonije. Verujem da se i time bavite. Jeste, da. Da, pravi slane rolate ili tortice, ali sve to isto tako uvek nešto da može da se dekoriše, da se neka tema ima. Da, radim i to. Ali za samo svoje potrebe, znate. Više ovako slatkiše, mafine, popse, keksiće, dečije rođendane, svadbe. Da, radim. A u čemu najviše uživate? Najviše uživam u dekoraciji. Tortu napravim i sve to. Ali najviše me čini srećom to kad je treba da je krasim, da se držim jedne teme, da mašta ono proradi, koncentracija, muzikica i milina. Stvarno, onda mi nekako najljepše sve to bude. Od materijala šta najčešće koristite? Pa klasično, ono kao za svaku tortu, brašno, šećer, jaja, margarin, puter, čokolade. Najviše se traže čokoladne torte, čokoladne sa plazmom i voćne, ali najviše ove, kažem. Prvi put učestvujem ovde u Jagodini za decu i slatski osmeh. Prvi put učestvujete, ali verujem da ste čuli mnogo toga lepog o ovoj tortijadi. Zbog toga ste se i odlučili. Godinama sam gledala na televiziji kako ovde u Jagodini lepo predstavljaju torte i kako ih posle humanitarno daju. Ja sam uvek učestvovala na tim humanitarnim organizacijama i zato sam i došla. Vaša torta je ovaj ćuran, jeste vi to hteli eto tako da napravite tortu koja je ćurana, koji je i odlika Jagodine grada na Belici? Pa ima i tu istine, mada sam ja više voljela da napravim nešto što deca treba da vide, pošto se malo gubi to seosko, ćurani i sve to. I onda sam ja imala ideju da napravim ćurana zato što ja najviše volim da pravim životinje, znači tortu obliku životinja, i onda nisam imala priliku ovo nikome da poklonim, zato poklanjam o vašem gradu. Kada radite ove slatke majstorije, šta je to što vi smatrate da je najvažnije kod vaše torte? Ukus, izgled ili to treba da bude podjednako? Treba više da bude ukus nego izgled, mada je sada popularno da bude torta na izgled lepa i ukusna. Tako da ja sam više za ukus nego za izgled. Evo vidimo i publika dolazi da pogleda baš vašu tortu jer jeste zanimljiva.
A kako vi kada radite, šta je to što najviše koristite i od čega su po vašem mišljenju torte najbolje ili najuspelije, kako vi to kažete? Pa najlepše su ove stare domaće torte. Kažem vam, radimo i sa šlagom, ali i fondan, zato što se fondanom više mogućnosti da se oblikuje, da se prave figurice i kao što vidite na torti, da tako realistično izgleda. To i jeste bio cilj. Ja sam u tome najuspešnija po toj dekoraciji. Od prvog dana sam ovdje sa tortom. Meni je najvažnije tortu koju donosim deci bez roditelja, u humanitarne svrhe da kažemo da ide. Eto. Ali ovoga puta, Tina, vi ste u ulozi žirija, jel tako, sa svoje još dvoje kolega. Vi ocenjujete ove torte, neću vas još pitati za odluku, ali hoću da mi kažete kakva je ovogodišnja tortijada. Znate šta, da vam kažem, svake godine je sve lepše i lepše. Ima toliko lepih torte da ne može čovjek da se odluči na koju da bude prva, druga ili treća, ili svečana ili dečija torta. Mi smo prvi put sada došli da podržimo prvo ovu akciju s obzirom da je humanog karaktera i mi smo ta humana organizacija, znamo gde idu torte, svrha tih torti, zato smo i došli i podarili 4 torte mi iz udruženja. Šta je kod vas najvažnije kada eto tako prave žene torte? Šta one kažu, šta je važnije, ukus ili izgled? Najvažniji je ukus, jer znamo da te torte idu, namenjene su deci, namenjene manastirima i za mene je najvažniji ukus. Dekoracija je nešto drugo, ali ta dekoracija treba biti jestiva, a ne samo da liči i da bude plastika, to pravo vam kažem. Humanitarna tortijada u Jagodini postoji evo već 16 godina i poznata je po tome da su torte i lepog izgleda, ali i vrlo ukusne. I ljudi vrlo rado, evo vidi se i po tome koliko je ljudi ovdje, dođu da vide šta je sve to izloženo u hali sportova. Jako mi se sviđa, s obzirom da smo prvi put, ovo treba prvo organizovati, osmisliti dobro, organizovati i stvarno je ovo i u budući ćemo dolaziti. Jagodinska tortijada je poznata u celoj Srbiji. Udruženje Slatki osmeh je dobar domaćin svima koji žele da svojim tortama obraduju decu, starije i udruženje iz Jagodine i okoline kojima na kraju svake tortijade odlaze torte. Ovogodišnja 16. po redu održana je uživo, nakon 2 godine na praznik Vrbica i okupila je udruženja poslastičare, ali i ljude kojima je pravljenje torti i kolača dodatna ljubav. U udruženju ističu da im je čast da ova manifestacija toliko traje. Dragana, izuzetna nam je čast da vas, eto i 16. put snimamo ovde na humanitarnoj tortijadi koja je poznata već od svoje prve tortijade po onome zašto i postoji, darivanju torti i deci i udruženjima pred Vaskrs. A šta vi možete da kažete o ovoj posebnoj 16. tortijadi imajući u vidu da prethodne dve godine nismo, imali smo online tortijade, ali nije bilo ovako uživo. Verujem da ste radosni. Upravo tako, presrećna sam što je stiglo i ovo vreme da može ovako da se družimo uživo. I jer već 2 godine je bilo prekida, tako da je ovo prelepa manifestacija i očekivanje je bilo baš dobro. I radujem se tomu jer svi su se odazvali ovom pozivu
iz svih krajeva naše Srbije, kao iz Makedonije, i zbog toga mi je mnogo drago i presrećna sam zbog toga. Kao organizator udruženja Slatki osmeh trudi se da mimo tortijadi pomogne na svakoj manifestaciji na svaki mogući način. Njegovi članovi su vrlo vredni, ne samo na ovoj tortijadi, nego na svim manifestacijama u Srbiji. I o praznicima ste vrlo vredni i verujem da ćemo vas vidjeti i sad za Vaskrs u centru grada. Da, bit ćemo i posle ove humanitarne akcije već ispred, posle nedelje, znači ispred uskršnjih praznika, kao i svake godine i svih ovih godina odazivamo se svim tim humanitarnim manifestacijama. Ova tortijada je posebna i po tome što ima eto preko 140 učesnika. Ovako, kao predsjednica udruženja, šta možete da kažete, kakve su ovoga puta ove torte koje se takmiče u dve kategorije? Sve su torte prelepe, svake godine, iz godine u godine, znači imamo sve bolje, sve lepše, sve veći broj i teže žiriju da izaberu šta je. Međutim, to i nije, to je čisto, eto, tako da odradimo i taj takmičarski deo, ali ovo su sve humane žene koje su donele sa ljubavlju i svi krave, bez obzira što je to sve tako daleko. I zahvaljujemo se svim sponzorima, bez kojih ne bismo mogli ovako dobro da odradimo. A pokrovitelj je Jagodina, koja nam uvek izlazi u susret, njima smo posebno zahvalni, kao i svim medijama posebno. Eto, vi ste sa nama od prve godine, evo do 16. kao i ostale medijske kuće. U emisiji Dodatna ljubav vi ćete nam reći kakva je vaša torta, kako ste je napravili, šta je to što vi najradije radite kada je ova vrsta umetnosti u pitanju. Pa kako ste već rekli, napravljena je sa puno ljubavi. A inače, pravljena je dečja torta, dve vrste torte, znači prva donja torta je interkontinentalna torta, a gornja torta je čokoladna torta, tako da dva ukusa, i oni koji vole orah i malo jače ukuse i one koji vole samo čokoladu ili ne smeju iz nekog razloga da jedu orah, eto, tako da mogu jedni i drugi da se zasvade. Šta je to što vi najviše volite da pravite i koji su to ukrasi koje najradije stavljate na tortu? Pa najviše volim da pravim dečje torte. I svaki novi ukras je novi izazov. Posebno volim, znači, ne volim da ponavljam dva puta istu tortu, pravim je, ali volim da uvijek to nešto bude novo i nešto drugačije
i uglavnom se to i dešava. Dve iste nikada i ne znam da ponovim, jer moram nešto da promenim, svaki put gledam da to bude bolje. Da, imam svoju poslastičarnicu, radim samostalno već 2,5 godine. Ovo je jedna zanimljiva torta, vidim ovde sirene. Odlučili ste se da pokažete svoje umeće i na ovoj 16. humanitarnoj tortijadi. A šta je to kada vas pitaju najvažnije, ukus ili izgled? I šta je to što ima vaša torta? Pa kod torte je bitan i izgled i ukus. Izgled je ono što prvo vidimo, a ukus je ono što dolazi kasnije. Moja torta je čokoladni minjon i radila sam malu sirenu zato što je to nešto u čemu baš uživam. Mogu da vam kažem da ovo nije bio težak zadatak za mene i da sam zaista uživala u tome. Posebno mi se sviđa što je cijela ova manifestacija humanitarnog karaktera i što sve torte posle idu u humanitarne svrhe. Ovo je 16. manifestacija po redu Slatki osmeh. Udruženje Slatki osmeh iz Jagodine učestvuje na mnogim manifestacijama. Verujem da i vi, pošto se bavite ovim, učestvujete i da se rado odazivate i na druge manifestacije. Šta je to što je oblast vašeg interesovanja kada je izgled torte u pitanju i šta je to što vas najviše ispunjava da pravite? Najviše volim elegantne i svečane torte, volim i dečije torte, ali što jednostavnije. U tome zaista uživam. Još nešto, da li su samo torte nešto što odlično pravite ili su tu i neke slane đakonije? Ne, radimo samo slatki program, radimo sitne kolače, krupne kolače i torte. Meni je drago da u emisiji Dodatna ljubav mogu baš da razgovaram sa ženom kojoj je dodatna ljubav nešto što nije vezano za njen posao. Imate ovde jednu divnu tortu. Priču Snežanu. I to je priča Snežana i sedam patuljaka. Ali prvo videla sam što vas svi pitaju, jeste, od čega ste vi to pravili? Jel možete da... Jeste. Figurice su napravljene od fondan mase. Eto, mogu da reklamiram, ja mislim, Loru, od njih naručujem. Inače, moj sin i on radi, tako da kod njih naručujemo fondane. Ova čokoladna je torta sa jagodama. Ova je druga, ova druga i treća su vanila, sa vanila kremom. A figurice su od fondana. A to je sve jestivo. Verno ste prikazali i patuljke, jedno tamo i vešticu. Jeste, i veštica. I macu. I ogledalo. Da, i ogledalo, što je vrlo značajno za, za Snežanu. Za Snežanu. Da. Odakle vam, zašto ste baš uzeli ovo za ideju i koliko dugo vi to radite? Koliko treba vremena da se napravi? Pa ja sam ove, recimo, figurice napravila možda nešto više od 2 nedelje. Jer kad sam videla objavu da je Dragana objavila Slatki osmeh, da je takmičenje na današnji dan, ja sam toliko bila presrećna, kažem, već 2 godine, ono kako nema akcije, kako je bila korona, jedva toliko sam bila presrećna i odmah sam krenula da pravim. Da vajam, kažem, da stignem do 16. I vi znate, ovo je humanitarnog karaktera, sve jeste. Torte idu deci, deci i udruženjima i verujem da je i to vas navelo. Da, jeste, prvo ljubav prema tome i ljubav prema toj deci koji eto, su možda uskraćena za te slatkiše koji nema ko da im napravi, eto, mislim najviše i to. Vrlo rado posećujem ovde i ovu manifestaciju podržavam kao i uopšte sve što je lepo, sve što je onako po srpski naše ovako i običaj i to sve. Došli ste sa svojom tortom kako biste učestvovali u humanitarnoj ovoj akciji jer želite da obradujete pred vas. Devojčicu, neko detence zajedno i dečak i devojčicu zajedno neka podele. Inače sam pravila sa mojom unukom to i mi smo to tako na naš način to rešile. Da. A kada vi pravite tortu, u čemu uživate? Šta je to što... To je bolje u krasi. I onako stavljam sve domaće proizvode, ništa, nešto baš ne preferiram da kupujem. I tako pevam dok to pravim i uživam. Jednostavno volim to i podržavam ovu manifestaciju. Preko 140 torti iz svih krajeva Srbije i Makedonije bilo je izloženo u sportskoj hali Jasa, a pre proglašenja pobednika žiri je odabrao po 3 najlepše u 2 kategorije svečane i dečije torte. Prve nagrade odneli su Dragana Đorđević iz Niša u kategoriji svečanih torti i Tanja Jovanović u kategoriji dečijih torti.
Nagrađeni 15 torti koje su odabrane kao najlepše, a poklone su pripremili sponzori i tortijade. Da kažemo da je pobednik Dragana Đorđević, ona je član našeg udruženja, morala je da ode zbog svojih obaveza. Tačno je, mi smo ovdje prvi put na ovom takmičenju. Vidjeli smo, znamo dosta o ovom takmičenju, da je ovo najveća manifestacija kada je u pitanju poslastičarstva u našoj zemlji. Pa smo eto došli da i mi okušamo sreću, da pokažemo šta znamo i da vas pozovemo na našu tortijadu koja se u decembru održava u Nišu. Vidimo da ste vi u susret Uskrsu napravili jednu tortu koja ide u humanitarne svrhe. Jeste, trudila sam se. Kada pravite torte, o čemu vodite najviše računa? Najviše računa vodim o filu, tako, o kuvanju, o svemu, mislim o svemu jo. Kažite mi, kada ste pravili ovu tortu, od čega je i šta je to bilo najznačajnije što je trebalo da bi ona izgledala ovako kako izgleda? Korice sam pravila od oraha, fil kuvani na paru, šlag isto pomešan sa plazmom, onda sam pravila figurice i tako. Dosta mi je vremena oduzele figurice. To sam ih htjela da vas pitam, kada se prave ove figure, ovdje vidimo i zeke i slončića i neke druge figure i ruže, koliko vam vremena treba? Pa trebalo mi je jedno dva dana da sve to uradim. Šta kažete za ovu našu manifestaciju u Jagodini? Super, ja učestvujem već 7 godina ovdje i baš se radujem kad trebam doći ovdje.
Za posetioce ovogodišnje humanitarne tortijade u organizaciji Udruženja Slatki osmeh pripremljen je umetnički program u kom su učestvovali članovi Udruženja žena Barajeva i kulturno-umetničkog društva Krušarska mladost iz Krušara. Aj, nismo došli tebe da gledamo, aj, nismo došli tebe da gledamo, aj, već smo došli vino da pijemo, aj, da pijemo, da se veselimo.